Ovo je jedan izvanredan projekat. Čuli ste od koleginice kakva je ideja tog projekta, zašto se pre svega i realizuje. Mi smo tu, živimo na ovom našem Balkanu i ideja kada se osnova kancelarija 2016. godine jeste baš ta ideja da kroz projekte sa mladim ljudima, kroz budućnost tih naše dece i mladih ljudi, tu prošlost ostavimo u prošlosti, a da učimo našu decu da žive zajedno, da sarađuju zajedno, da zaborave sve te stvari, da dovoljno pamte da se ne ponove, a da rade na svemu tome u budućnosti kroz saradnju, pa i kao ovaj vid projekta u razmeni studenta i razmeni učenika i razmeni đaka. Tako da mi kao gradska opština stvarno uvek podržavamo prvo osnovne škole naše, srednje škole naše. Ovaj jedan projekat jeste izvanredan. Ovde smo da budemo dobri domaćini. Naša škola Veljko Ramdanović jeste domaćin, ali ceo Zemun je domaćin našim učenicima i nastavnicima iz škole iz Goražda, da uživaju 5 dana ovde u Zemunu, da prođu razne radionice, da prenesu dobro iskustvo, prvenstveno iskustvo ljudi iz Zemuna. Jer Zemun je grad, deo grada Beograda, ali Zemun čine ljudi. I hoćemo da im prenesemo to neko iskustvo. Opština Zemun, škola Veljko Ramdanović imaju srdačan pristup ka svemu tome i nadam se da će dobra reč otići dalje, da će ovaj projekat se nastaviti u budućnosti i da će ovu školu i ostale naše škole na nivou Zemuna posetiti mnogo dece iz regiona, a i naša deca obići mnogo škola ili mnogo mesta u regionu.